Dobrodošla. Čekaj, mogu sam ti što pitam? Kako ona? Ovako? Ne, ovako? Pa ovako. Pa ovako? Da, pokazuješ izlaze za slučaj opasnosti. Jeste. Ja meni uvijek neprijatno, ja taj deo nikad ne gledam jer me taj deo ubacio u prgu. I onda mi tako neprijatno zbog tih divnih stjordesa koje su uvijek ljubazne i nasmene. Jer vi nas što vas ne gledamo odmah stavite u kategoriju ove... I pa nije, naučili smo, tokom svih tih godina imali smo, u stvari makar sam i ja imala iskustvo, da kada se ljudi plaše, da tu postavljaju odmah pitanja neka, koliko će trajati let, kako će biti vreme, jesu najavili turbulencije, šta mislite kada slećemo. Tako da je bilo tih nekih, bilo i onih koji se onako, dole im je glava spuštena, bilo je oni koji su tražili odmah alkohol kako uđu, tražili svako, kažem, može, ali posle poletanja. Tako da, bilo je različno. Ja imam iskustva s jednom našom poznatom pevačicom, mi smo negde leteli, ovako, ona me drži ovako za ruku i kaže, a mi slećemo u Rimu na manji aerodrom i ona kaže, ti znaš da mi ne slećemo na onaj glavni, ja kažem, znam. I kažem, slećemo na spadni, jel ti znaš da oni ne znaju gde je to? I panika cijela. Nego, hoću ovo da te pitam. Ti se nisi... Ne znam li da li postoji škola za stjuardesu? To mi reci. Škola, koleđ. Koleđ, zaista. Koleđ traje 2 mjeseca. I onda mi po dolasku tamo prolazimo... Prvo je ta nedelja gde se upoznajemo sa čitavim tim sistemom. Onda kreće učenje o avionima. Ja sam učila konkretno o Boeingu i o A380, onom najvećem na sprat avionu. Onda kreće servis... Ne servis, onda kreće security, odnosno bezbednost i kako da postupamo kada putnici ugrožavaju bezbednost ostalih putnika. Prošli smo sve, onda kreće taj medicinski deo gde smo obučeni od porođaja pa do reanimacije i na kraju dolazi taj servis. Obučeni ste da obavite porođaj. Tako je. Samo da te pitam, je li to sad činjenično stanje i ovim low cost kompanijama? Ja ne kažem ništa, kad hoćeš manje, pa tako je. Ali imam utisak da stvarno nije isti kvalitet i stručnost. Ne bih smela da kažem, zato što ne znam kakvu obuku prolaze, ali ja znam kad god su mi pitali, kad god sam pričala o tome, ja kažem uvek to je jedan poseban servis u vazduhu. Ne servis kao, mi vama dajemo hranu, dajemo da pijete, dajemo da jedete. Ne, mi smo apsolutno obučeni za svaku situaciju u tom avionu. Samo da te pitam, ono što mi sad gledamo po društvenim mrežama, da imaš nekulturne putnike, da imaš bezobrazne, da imaš nasilne, da imaš ljude sa kojima ne znaš šta da radiš. Kako s tim? Je li to stvarno tako ili je to sad samo više informacije pa sad mi imamo više posjećaj da te pitamo s tim stvari? Nije, stvarno je tako. Stvarno je tako. Ima nas raznih. Kao što nas ima na zemlji raznih, tako ti ljudi se ne promenim. I šta sad, evo ja dođem. Evo ja, ustani molim te. Evo ja dođem i budem bezobrazan ovdje. Pa znaš šta, ja... Zašto si ti obučena da me ukloniš? Obučena sam da te oborim na zemlju i da te vežem lisicama. Nemoj slučajno sad. Da me osramotiš ovdje u sred emisije. Da znaš sa kime se kačiš. Ja što nisi to uradila. Sram te bilo. Ali nije, to je uvek timski rad u suštini. Na avionu je to uvek timski rad i uvek moramo da imamo potvrdu pilota. Da, možemo to da uradimo. I onda preko supervizora i onda nas dvoje, troje učestvuju u tome. Jedan skreće pažnju, drugi dvoje su sa leđa i... I onda nije dole. Koliko dugo si ti letela? 5 godina. 5 godina. I za tih kratkih 5 godina si doživjela, ja sad ga pročitam odmah, a neću. Evo, ja ću da kažem. Prvo ako doživjela je da radi otmica aviona. Da bude deportovana iz jedne zemlje. Za malo sudar aviona. Da ima sudar aviona i da putuje sa plaćenim ubicama. Evo, samo ćemo ta 4 slučaja. Jesi ti neka specijalna stjuardesa? Jesi slata na specijalne letove? Ili imaš lošu karmu? E, sad, kad pogledaš s ove strane, pitala sam se zašto baš sve to meni, eto, i da li je to loša karma. U stvari, to su neke lepe priče koje ću imati, ja pričam svoje deci, svojim unucima i neko onako, kažemo, lifetime životno iskustvo. Uf, a neću da si odustala. Ali, evo, kad je baš izašao taj intervju pre neki dan, javili su mi se neke kolege koji i dalje lete i kaže, Jelena čoveče, ja letim 15 godina i nikad mi se ništa nije desilo. Mislim da sam ljubomorna malo. Ja kažem, sa ove vremenske distance, razumem te, sa te nisam znala da li sebi da zavidim ili
U stvari sve sam to kao sebi objašnjavala. Ajde, to je sve će biti super. I čak i to je tad u Pakistanu, ja sam sebi objašnjavala. U Pakistanu je bila otmica. Ja bih volala da krenemo od onoga tebi najblažeg do najblažeg. A ja bih prvo od početka. Prvo, iako ti si defektolog, je li tako? Logoped, je li tako? To je moja prva ljubav. To je prva ljubav. I profesija sada. I sada, da. Je pitanje slučajnosti kako si ti otišla u Emirates da radiš na poziv svojih prijatelja. Čak i jedna intimna partnerska priča, kada si ti u pitanju je imala kao da je neki hollywoodski scenarista pisao, nažalost, nije za oba partnera ispala kako treba. Ti si raskinula sa svojim... Suprugom, da, i on je doživio saobraćajnu nesreću posle 3 mjeseca i ostao je bez leve noge. I u tom periodu sam ja želela da odem za Emirate, ali jer sam ga voljela, viđila sam ga svuda, tako to život namesti, ali kada se to dogodilo, onda sam bila sigurna da ne želim da idem nigde, da želim da budem tu pored njega, zato što sam ga voljela. I nagovor drugara da odem na taj intervju, ja sam rekla ok, idem, ali ja neću da prolazim, ja neću da idem. Ja idem samo kao podrška, jer se meni život promenio i ja ne želim da odem. Međutim, baš zato što sam otišla tako opuštena i što sam se zezala tamo i što verovatno se ja pokazala u stvari ko sam ja stvarno i njima se to dopalo. Čas sam i nam pitanje, neka igra uloga je bila, ja se sećam. I ona me pita, Jelena, dobro, šta ćeš uraditi ako ti putnik uradi to i to? Ja kažem, pa uradit ću ovo. A šta ćeš uraditi za ovo? Pa reku, uradit ću ovo. A ako je ovako? A ja njoj kažem, o-o. I tu svi kreću da se smeju, ja kažem sebi, bravo, ispala si. Ne, bravo, prošla sam. Kada, ono, od 1300? Od 1314. 14 je prošlo. E, ajmo sad na taj posao. Prvo, ono što mi svi koji letimo, prvo gledaj, ja se ne plašim. Ili što sam stari, malo se i plašim. To je sad drugo. Ali moram da kažem da ni meni nije bilo svejedno. Ali dobro, ali svaki dan ti nije svejedno. Čak mi posao cijelo obuke. Da. I počinju intervju da sam ja svaki let počinjela sa očanašom. Kad se sedemo na ona sedišta i kad se zakopčamo i kad kreće taj avion i svi znamo da su to dve faze, poletanje i sletanje, da su to najopasnije faze leta, ja sam očanaš u sebi. Zato što mi nije sve jedno. Ni turbulencije mi nisu bile sve jedne. Imali smo tu neku turbulenciju. Ja sam bila gore na spratu tog velikog aviona i postoje očekivane i neočekivane. Ovo je bila neočekivana i pilot je samo rekao cabin crew take your seats. I ja sam bukvalno iz tog šanka poletela na svoje sedište, ali poletela zato što je nekako ukoso su išle turbulencije i znam da sam se vezala i kao ok, proći će i to je trajalo. Sad u strahu su velike oči, to je trajalo možda minut, dva. Svo piće je palo dole, putnici, povređeni neki, ne očekujemo. I znam samo da je moj drugar koji je tada bio na letu pozvao i znam da zvoni ovdje telefon, ja se ne javljam jer od šoka ne mogu da se javim. A druga koleginica se javlja i kaže, jes, Jelena je iz OK. Tako da je samo nazvao da pita kao, šipak sam OK, ne mogu da ustanem s ovog sedišta. A moraš da uliješ sigurnost svima onima koji zavise sebe. Da, ali svi nas gledaju, da. I tako je bilo za svaku turbulenciju, za svaku situaciju na letu. Turbulencija bude i prođe, uglavnom u 99,9% slučajeva. Međutim, neko dođe i otme avion. Otmica u njenu slučaju dođe. E, ali na zemlji. Na zemlji? Na zemlji. Da ti kažem šta god ima pištolj i ne da ti da izađeš. Što je to bolje? Puške. Puška mi traljici. Ispričaj, molim. Kako? Krenulo je tako što smo to jutro došli u tu sobu za... Sad pokušavam sa engleskog. Ako budem koristila neke engleske reči, znajte da... Prevešćemo. Eto, samo mi je ostalo. Znači u tu sobu za sastanke i gde ulazi piloti i kažu imamo crveno pismo i takva je takva situacija. Političar je neki na letu, opasnost. Imamo neku drugačiju situaciju od ostalih. Političar na letu, očekujemo da neće biti standardan let, očekujemo puno novinara, očekujemo da imamo nezgodne situacije i to je to, idemo. Idemo za Pakistan. I kaže sad ako se okreće svima nama. Neki njihov tamo pakistanski političar. Da, ali on živi u Kanadi. U tom trenutku on živi u Kanadi i dolazi kao opozicija da promeni neku vlast. Tamo su izbori i znate kako to sad kreće. Ne mi više na dobro u svakom slučaju. I sad kapetan, pilot nas pita da li neko želi da odustane od leta. Kao bez ikakvih posledica, razumet ćemo. Mi se ovako svi pogledamo kao, ma šta može da bude? Ajde, idemo. Došli na let, sve sad prolazi to, to je i procedura i da ne pričam sad o tim sitnicama. Let je stvarno krenuo onako malo turbo, da kažemo. On je bio u biznis klasi, ja sam bila tada senior u ekonomiji
I non stop se nešto dešava i kamermani su tu i non stop je neka tenzija u vazduhu, ali mi radimo naš servis, završavamo, ljubazni smo prema svima kao i uvek i pokušavamo da smirimo malo tu situaciju. I pred sletanje u Islamabad dobijemo direktivu da nećemo sleteti tu i da nas šalju u drugi grad, Lahor. A ne znate zašto? Ne znamo zašto. I sad mi znam, pretpostavljamo da se tu nešto dešava, ali kao šta, nismo mogli da sletimo tu, ostavit ćemo ga tu i idemo dalje svojim putem. Tako je bezbednije. Tu kreće pobuna na avionu. Tu ustaju bradati Pakistanci i kreću da viču na sve nas. Ovi obični ljudi iz ekonomske klase? Pa ne znam da li su obični. U tom trenutku mi ne znam uopšte ko je običan, a ko je neobičan. I kreću da uzvikuju i da skandiraju i Islamabad, Islamabad, i vratite nas i vratite avion, okrenite avion. U tom trenutku, znači imamo nekih još 20 minuta do tog drugog grada, treba da su svi vezani. I mi, naša je odgovornost da svi budu vezani. Kako ja njemu od 2 metra kažem? Ja znam samo da sam se u jednom trenutku... Ako si meni malo pre zapretila, će me baciš dole. A nema što da bije pola aviona. Ja znam samo da sam ja u jednom trenutku njemu prišla tom nekom što je skandirao, jer kao ja sam senior u ekonomiji, od mene se očekuje da sam tu kao. I rekla mu, sedi dole. Ali sam se toliko prodrala i on je ovako pogledao u mene, u stvari ovako, i ovako je seo. I kao, šta sad? Ja kažem, ništa, sada sedite pa da vidimo... Dalje razvoj situacije, da. Verujte da nikome nije u interesu da radimo protiv pravila. Sletili smo u Lahor i kako je sleteo avion, slučajno je, sećam se, ne znam ko je, da li je pilot ili je neko od glavnih, pritisnuo kameru na, pošto kamera je bila uključena, prednji deo, kako slećemo, pa prednji deo uključuje neku kameru na svim sedištima i kako se avion parkira, jedan džip i puškomitraljec na džipu, uperen ka nama. I to svi vide? Da. I ovako, pogledajte kroz prozor, ovako njih, ja sad ne znam koliko ih je bilo, ali znam da su stajali jedan pored drugog oko tog Boeinga, svi sa uperenim puškama ka nama. I šta se tada radi? Tu kreće haos, tu je bilo i deca sa, i žena, i porodičnih ljudi koji nisu, apsolutno nisu iz te priče i žele da odu svojoj kući ili na destinaciju gde su se već uputili. Ko drži puške ka vama? I zašto? Ispostavit će se kasnije. Ispostavit će se da su to bili, da kažemo, nije bila policija, nije bila vojska, posle su rekli da su to bili teroristi. Kako je to došlo? Ja ništa to više nisam. To je dosta zataškano posle bilo, posle čitavog toga. Mi nismo smeli o tome dok sam ja radila da pričam. To je slučaj koji se nije desio. Tako je, izbrisano je sve posle. I sam sa društvenih mreža i sve. Svi su bili onako uniformisani sa maskama preko lica. I sad tu kreće pobuna, ljudi hoće da otvore vrata. Znate kako vrata ne smeju da se otvore dok se ne vrati ona ručka, da se ne bi otvorio slajd. Tu smo svako čuvao svoja vrata, ali šta smo mi, tako mali, na osnovu takvih gromada. Tako da uspeli smo nekako da sačuvamo vrata, da ih ne otvore, ali i dalje nismo imali rešenje. I sad ta situacija traje, svi su otišli tamo u biznis klasu, oko njega opkolili su ga, pregovori su u toku. E sad, mi dolazimo iz Ujedinjenih Arapskih Emirata i ne može baš tako da se kači sa Emiratima. Uglavnom, mi smo bili 5 sati na avionu. Sve vreme ste tu stajali, a su ovi pokušavali da uđu, neko njih pokušava skloniti? Ne, samo se rešavala situacija. A ko će neko da izađe na cevi? Niko ništa nije htio, da, gde će da izađe. Ja sam se samo plašila jer da je bio neki, bilo koji neobičan pokret, događaj, da su utvorili vrata, da je taj slide raft, pa zapucali bi. Stvarno bi zapucali, zato što ne znaju ti ljudi. Jesi se plašila za svoj život u tom trenutku? Pa jesam, ali nekako sam verovala da će biti u redu. I ima jedna anegdota, ja kažem, pre nego što su mi isključili mrežu, nismo u jednom trenutku, još jedna Srpkinja bila sa mnom, i ona kaže, he, uhvatila sam mrežu. Ja kažem, reko, ajde, molim te, pošalji mom tadašnjem dečku, sadašnjem suprugu, reko, pošalji mu samo poruku šta se dešava, da zna da obavesti moje ukoliko me nema narednih dan, dva. I dobija, kaže, kao odgovorio ti je. Ja kažem, šta je odgovorio? Kaže, okej.
Ja kažem, okej. Ali brzo stiže... To ti je sadašnji suprug. Ali brzo, da se ispravim, ali brzo stiže, čekaj, ti si u tom avionu. Ali ja više ne mogu da odgovorim zato što su nam ukinuli mreže, sve su nam izdekli. Kako se to rešilo? Samo jer imamo 2-3 slučaje, umeš 10 minuta. Kako ti kažem, ti... A divno priča, je li da filmski? Sve je lako. Vidi, oduzeli nas mene, ustajali oni... Ja verujem da tad nemaš kad ni da se uplašiš. Kako se rešilo? Nemaš, ne razmišljaš. E, rešilo se tako što je trebao da bude taj storming, to je kada specijalne snage ulaze na avion i mi ležemo na pod i dajemo instrukcije svim putnicima da legnu na pod i da podignu ruke gore. Jedno običajno dešavanje. Ali prošli smo, ali od uvek sam, ja kažem, rekao, žao mi što se to nije dogodilo, zato što je na trening koleđu to tako zanimljivo kad nas uče tome. Pa kao čisto primeniš u praksi. Nije to dogodilo. Evo da ti ja napišem poruku. Okej. Nije se to dogodilo jer su predomislili su se nešto i onda je bilo kao, ajde samo da evakuišemo putnike. Ne putnike, nego posadu. To je neobična situacija jer posada uvek ostaje poslednja. Nama su javili da budemo mirni, da sarađujemo ukoliko neko pokuša da nas zaustavi, da ostanemo i da je to to, kao samo bez naglih. Jer u tom, oni kažu, postoji mogućnost da su slipersi na avionu. Slipersi su ljudi koji su pritajeni i koji će se pokazati da su otmičari da ili ne u slučaju potrebe. I sećam se, mi izlazimo, ja sam tamo neka predposlednja i ovaj jedan pita, gde ćete? Moja koleginica se okreće i kaže, nešto u tom fazonu, mi idemo, a vi... I ja kažem, možeš ti, molim te, da ćutiš? I onda smo izašli na, evakuisali su nas u neku salu, na kraju se ispostavilo da je naša krivica što smo ga dovezli. I da smo mi krivi za sve. I onda za nas nije bilo bezbedno. Za posadu nije bilo bezbedno. Pa su nas iz te sale odveli u neki biznis klub gde nismo smeli da napustimo prostoriju. I čekali smo, doneli su nam neku hranu, nisu mogli nam donesu ni hranu čak. Mislim, smo tamo ostali nekih 25 sati. I onda su Emirati poslali avion poseban po nas, sa dva pilota i kopilota, i poslali su još jedan avion da preuzme sve te putnike i da ih odvede na željenu destinaciju. Je li postojala ideja da posle toga kažeš, e dobro, sad stvarno što si radila ko stjuardesa, vrati se svom izvornom poslu, nećeš ili... Pa nije. Nije? Ja sam posle toga dobila, svi mi sa leta smo dobili od šejka nagradu za hrabrost. Ali to je bila toliko turbulentna godina, toliko se meni toga dešavalo te godine, da kad je taj menadžer ušao na kraju u tu prostoriju i pitao, je li tu Jelena? Ja kažem, tu sam i ništa nisam uradila. E, nije. To je kada sam diplomirala za stjuardesu. Da. Diploma, da. Dobro, ajde sad, ako nije do njih, nego je do tebe, zašto si deportovana iz koje zemlje? Iz Etiopije. Iz Etiopije. Šta si uradila? Cimerka mi je bila iz Etiopije i to je bila njihova nova godina koja je 10. septembra. I ja sam kao sad, ajde kao, idem ja na novu godinu, da, i kažem njoj, jel mi treba viza? Ona kaže, ma ne, kao vi ste prijatelji Srbije, Etiopija, ne treba ti viza. Ako najveći. I ja dođem i kažem, dobar dan, i dam pasoš, on kaže, a viza? Ja kažem, pa nama ne treba viza, samo što nisam rekla, ali mi smo prijatelji. Kao, pa treba vam kao viza. I tu je neki dečko, sećam se, uskočio i rekao, ali ne, to je, pritom znam da on dolazi iz Kalifornije, tu je sedao pored mene, kao, to je moja prijateljica, mi idemo na venčanje, pokušava sad da me... Ne, ja oduzimim pasoš, oduzimim dokumenta, vodim u neku prostoriju. Ali ja kažem, ali ljudi, ja sam stjuardesa. Pa kao, ako si stjuardesa, kako si mogla da ne znaš da ti treba viza za Etiopiju? Pa možda za novu godinu ne treba. Tako da pokušavali smo na razne načine, na kraju su me vratili tim istim letom, predali su tom glavnom moj pasoš, sva sreća Bugarin, braća, došao i rekao, Jelena, izvoli pasoš, neće niko znati. Mogla sam da upadnem baš u veliku nevolju. Da, čekaj, mogla sam da upadnem baš u veliku, ja ne znam šta je veće nevolja nego da budeš u avionu koji za malo da se sudari sa drugim avionom. Ovo hoćete, pitam i malo da aktualizujemo celu tu situaciju. Čudne stvari se dešavaju sa avionima i mi to mislimo da je to sad posljedica ovog novog stanja, posle korone, nemanja adekvatnih obučenih pilota, a ti si radila prekoliko godina pa se to... Ja kažem, ta otmica se desila baš te godine kada je nestao malezijski avion. Znači, malezijski avion je nestao u martu, meni se odesilo u junu. Znači, to je bila baš onako burna godina. Zanimljiva godina. Tako da je,
Ne znam šta bih rekla. Dobro. Mislim da se to dešavalo, mislim da se i sada dešava. E sad, možda ne čujemo, ali u stvari malo se smanjilo, ja bih rekla. Gledaj, sigurno možda. Niko nema toliko puno iskustva kao ti. Šta je sa tim plaćenim ubicama? Kako misliš plaćenim ubicama? To sam saznala na kraju. Da sam znala na početku. A nisi ga ti bacila na pod? Nije. Ja sam učestvovala. Dobro, pričaj. Zato što se meni zamerio, odnosno ja sam se njemu zamerila, ne znajući. Ništa, to je bio jedan klasičan čovek, normalan čovek na letu. Išli smo na Mauricijus i kao svi su super i kao svi idu na odmor i sve sjajno. I mi imamo pravo, kada primetimo da je putnik pripit, odnosno da je više popio, da tražimo od kapetana dozvolu da mu ukinemo alkohol. Ja sam služila, ja i koleginice smo služile taj njegov deo kada je on tražio po ko zna koju votku i kada sam ja rekla, nažalost, ne možemo više da vam služimo alkohol. I onda je on tako ustao preko putnika da se obračuna sa nama. Mm-hmm. I znam samo da smo se mi onako pokušali da se sklonimo, da su putnici između nas uletili, da nas brane. On je krenuo da zamahuje rukama, šta već nogama. I brzo smo pozvali kapetana, kažemo kakva je situacija, to je senior video, senior je dao znak. I sad obično je distrakcija napred, onaj ko je napred, pokušava da ga zagovara, dvoje mu prilazi iza leđa i jedan karate potez i dole je. I onda je on bio, vezali smo ga, onda svi skačemo, kako on pane dole, onda svi skačemo. Ti ćeš meni. I onda je sedeo na sedištu dok nismo sleteli. Slećemo na Mauricijus, oni ga uzimaju prvo njega, pa se onda ostali putnici... kako se zove, ostali putnici izlaze iz aviona, mi idemo poslednji i idemo u naš taj resort. I tamo saznajemo da je čovjek plaćeni ubica za kojim su dugo tragali. Pritom on nama kaže, zapamtio sam vas, ja ću se vama osvetiti. Kuku, jesi bar pratila da nije bila neka ponuda za glavu, ono $1,000,000, 2,000,000, nije. Jeste svađao još kad ste ga vezali, tražio još vodke. Jeste, svađao se, nije ponosio što je vezan i otimao se. Ali imaju to specijalne ovako, specijalne su to pomagala i za ruke i za noge. Da, malo pre si mi rekla, bilo bi mi žao da ovo nisam doživjela. Kada u kom trenutku odlučiš da ipak više nećeš da se baviš tim poslom? Ja ne znam da li sam ikad odlučila. Kako da ne radiš više? Suprug i ja, jesam, nego mentalno kao. Suprug i ja smo se venčali na Sejšelima 2015. I ja sam nastavila da letim. Pa smo se onda venčali ovdje u Srbiji 2017. Ja sam opet nastavila da letim. I onda umjesto veze na daljinu imali smo brak na daljinu. I on je bio toliko tolerantan i toliko je dao mi je tu slobodu i rekao mi je u redu, kad god ti odlučiš, to treba da bude tvoja odluka. I dešava se to da mene nešto boli zub, treba da dođem tamo, naravno, doktori u to vrijeme nešto i nisu bili stomatolozi. Ja dolazim ovdje i dolazim samo na 2 dana i vraćam se zato što mi je izašao raspored i najbolji raspored od kad letim je na mom rosteru, na mom tom rasporedu. Ja saznam da sam trudna. Da. I da je Emilija sa mnom letela na 5 kontinenta dok ja nisam saznala da sam trudna. Tako da je dete svjetski putnik još pre rođenja. Kada kažeš nikada nisam odlučila, to će nam biti pitanje za kraj. Moramo da se rastavimo. Prvo, hvala ti puno što si došla ovdje. Volao bi da to nekako... da nekako i pribeležiš negde. Jer kažu na Oskaru, dugo već su originalni scenarij, bolji od onih koji su ispisani da je neko izmišljao. Evo, tvoj životni. Ja sam željela da napišem knjigu i pre Emirata i pre svega i ja se često sad šalim. Mislila sam da imam zanimljivu tu neku priču da napišem. A onda mi je život rekao, jel hoćeš još materijala? Evo ti ga, piši. Jel hoćeš knjigu? Nikad mi se moj život nije činio dosadnijim nego danas. Ne znam da ti se zahvalim ili... Ne, nego samo sebi da da šansu da putuješ. Mislim da je spas u putovanjima. I da nam onda te putovanja ubacuju nas u te neke situacije. Neke prijatne, neke neprijatne, ali sve je to deo života. Bez obzira što se ovo tebi desilo, hoćemo da ohrabrimo gledaoce koji kažu i to piše i u knjigama da je za sada ipak, pored svega ovoga što smo mi rekli, najbezbedniji sredstvo prevoza je aviosaobraćaj. Kada kažeš ne znam da li sam ikada odlučila, da li to povlači pitanje da možda u nekom periodu kasnije se... Pa iskreno ne. Ja sam se vratila svojoj logopediji, to je bila stvarno moja prva ljubav i sada sam logoped. Kad me pitaju kao kako sa letenjem, kao sad ne letiš često, ja kažem leteću, ali sad malo letim sa decom pa kroz kabinet. Takav je posao da mogu kroz igru da pomažem deci i nije statičan i zanimljiv mi je i tražim ja načine kako da bude zanimljivo i roditeljima i deci i meni, ali nije za porodicu. Nije za porodicu. Imam želju kao makar još jedan let, ali ne ide onako... Da, nije za stabilan i miran uhodan porodični život. Evo sad izreži, mi samo kažu jednu informaciju, tu nisam iščitao jutros, da si nekim znakovnim jezikom
I baš ova Imagine pesma, ja sam inače tumač za lica oštećenog sluha i to je bila moja isto ljubav, sve su to ljubavi. Mi smo imali svoje pozorište, amatersko pozorište gdje smo prevodili pesme i gdje smo prevodili predstavu na znakovni jezik kako bi glumci mogli da dođu da slušaju. I od tada ja svaki put kad čujem neku pesmu u glavi ja je prevodim na znakovni. I malo pre ulazim u studiju i kreće Imagine, a prevela sam je toliko puta. Imagine all the people. Dobro. Living life in peace, i onda tako ide. Mnogo je lepo, mnogo je... Da ti kažem, mnogo je lepo što si nam podarila ovaj trenutak da pričamo i o tim stvarima koje su tako. Ja da ih podvedem pod zanimljive. Ne jednostavno u trenutku da ih ti proživljaš. Imagine. Da vrtim celog vikenda. Ovo je volim te. Sad sam malo... Mirko, imagine da je 10 do 2. Imagine all the people. Volim te ovako i ovaj. Dosta mi je imagine, volim te dosta. Možemo zajedno za nju. Ovo je hvala. Imagine, mi tebe. Hvala vam. Hvala tebi puno. Hvala, volim i vas. Šta pevam? Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.